Sinoć je Borislav Terzić Terza ponovo bio u centru pažnje odgovarajući na pitanja gledalaca koje su se odnosila na njegovu bivšu verenicu, trudnu Milicu Veličković. Ovaj događaj dodatno je produbio jaz između njega i njegove trudne devojke Sofije Janićijević. Terza nije krio kajanje zbog svojih postupaka, istakavši da mu je žao zbog svega. Ovo što sam uradio je jako loše i žao mi je zbog svega. Naravno da mi je žao da sam je izgubio na taj način, jer devojka čeka dete i žao mi je što sam je povredio, izjavio je Terza, što je dodatno uznemirilo Sofiju. Da li si ti realan? Znači da se kaješ zbog veze sa mnom. Šta ti pričaš? Vikala je Sofija. Ja sam lepo objasnio da je to zbog načina. Samo čekaš ovo, odbrusio je Terza, novoj izabranici u emisiji. Trudna Milica Veličković nije ostala ravnodušna na Terzine izjave, pa je odmah reagovala i oglasila se za domaće medije, gdje je naglasila da ne veruje u te njegove reči i da je verovatno sve posljedica konzumirala Asepsola. Njene reči su izazvale pažnju javnosti i dodatno produbile intrigantnu priču o odnosu među učesnicima. Folirant. Njega to ne interesuje. Njegovo jedino relevantno mišljenje što se moje bebe tiče je da je propast i greška. Kao što je rekao, verovatno mu Asepsol pojeo mozak, pa je rekao da mu je žao. A što se pritiska tiče, nadam se da će da mu se spoji. U svom stilu prokomentarisala je Milica za Pinko portal.